dobro, sponzori za prvenstvo. Jesno. Odlično, to znači da je kvalitet. Tako je. Znači da je kvalitet i da stoji. Proći ćemo grupu. E, hoćemo 100%, ako ne zbog Hisense-a. A zbog Hisense-a, to. Nećemo da i zbog suzerama, valjda. Tako je. Evo baš sa rodoljubom sada pričam kako mi svi koji imamo male stanove stalno moramo nešto da premeravamo, da gledamo, uklapamo, da li ovo možda stane ovde, da li ovo može ovde, pa... Baš nešto i kada želimo, ne možemo to sebi da ispunimo jer nam se ne uklapa u životni prostor. Ali rodoljub meni kaže, za sve one koji žive u malim stanovima kao i ja, ima nade. Ja sam od uvek želela da imam posebnu mašinu za sušenje veša, posebno za pranje, ali avaj, šta ću? Bože moj, prosto ne da. Prosto se ne da. I ti kažeš da imaš rešenje za mene, da je to Hisense, da štedi sve. Tako je, rešenje je ovde pored tebe, to jest... Tu pored nas dvoje, ovo je Hisense mašina iz 5S, to je sad nova serija koja se pojavila na našem tržištu. To je mašina koja i pere i suši veš u isto vreme, znači dva u jedan što bi rekao naš narod. Dobro. Šta je tu posebno zanimljivo i interesantno, to je mašina velikog kapaciteta. E, to mi se sviđa. Znači dobijaš dva u jedan, znači umjesto dva aparata imaš jedan i imaš mašinu velikog kapaciteta. Što znači da se ovde može oprati 12 kg veša i osušiti 8 kg. Odlično. Što, složit će se, nije malo. Odlično. Pa nije mi ni gabaritena. Može da mi stane da se uklopi. To je... Ovo su neke manje više, ne manje više. Ovo su ti standardne dimenzije. Znači širina je 60, visina 85. Za nijansu je dublje od ovih klasičnih, znači 64 jedinjene dubine. Dakle, za sve nas koji kuburimo sa prostorom, evo rešenja. Ali, ono što moram na samom početku da te pitam, pored toga što su dimenzije prihvatljive, koliko je ona izdržljiva? Ja uključujem najmanje dva puta dnevno. Nemam bebu kod kuće, ali mi se svi prljamo. I radimo, i treniramo, i svašta nešto. I onda mora aktivan život skroz. Tako da uključujem mašinu dva puta dnevno. Uopšte nisam ti od onih žena koje štede. Da li ona može umesto mene da uštedi? Koja žena štedi? Dobro, da sad. Gledaj. To je mašina koja je predviđena za 12 kg veša. Što znači da su njeni lageri, vešanje, konstrukcija cijela mašina je predviđena da izdrži taj kapacitet, tu težinu. Bravo, nema skakanja po kupatilu. Ne, daleko od toga. Znači ti ako budeš prala, praćeš manju količinu veša nego što je tih 12, znači u njoj će to biti, kako ti kažem, lagano da završi. Druga stvar, mašina ima inverterski motor. Što to znači? Inverterski motor ti je motor koji nema četkice. Znači imaš, kao kod svih motora, znači imaš statični stator i rotor, to je ovaj pokretni deo motora. Prenos snage kod inverterskog motora između statora i rotora ide preko magneta. Znači nema četkica, nema trenja. Dobro. Samim tim motor ima duži životni vek, stvara manje buke i postojanije i stabilnije prilikom rada. To je fenomenalno. Mi konkretno, toliko smo sigurni u te motore, da dajemo 10 godina garancije uz registraciju na našem sajtu Hisense.rs, dok na ceo aparat dobiješ 5 godina garancije. Na početku si mi rekao da vodi računa i o mom budžetu. Na koji način? Pa na više načina. Znači, prvo, manje potrošna struje. Ona je u A energetskom razredu kada pere. Znači, to je najviši energetski razred koji po ovoj novoj sistematizaciji mašina može da ima. Dobro, kada suši, naravno, troši više struje zbog sistema sušenja veša. Ajde, sad opet i tu ne troši toliko koliko su ranije te mašine trošile. Druga stvar, šta ima ova mašina što će ti uštediti pored struje i vode, štedi prašak na sljedeći način. To mi kaži. Ova mašina ima auto-dozing sistem ili automatsko doziranje praška. Što to znači? Ja sipam i ne razmišljam naravno mjesec dana. Tako je, tako je. Sipaš ovde, u stvari prašak, tečni deterđent, sipaš ovde. Dobro. Staje otprilike oko litar tečnog deterđenta, a ovde ti staje otprilike oko pola litra omekšivača. I ti kada sipaš tu količinu, pri nekoj prosečnoj potrošnji, možeš da je uključiš oko 24-25 puta, što pri nekoj prosječnoj potrošnji, što svakako nisi ti, može da ti radi posao oko mjesec dana. Dobro. Ako puštaš dva puta dnevno, to će biti malo kraće. Ali ne razmišljam, je li tako? Ne. Sipaš... Znaš da mi žene volimo da to kao više miriše, pa onda malo više i preteramo sa omekšivačem. A gledaj, svi preteramo po onoj staroj narodnoj, znaš, od viška glava ne boli. Baš tako. Gledaj, ova mašina, naravno da još to da kažem, ako ne želiš to da koristiš, ti imaš ovde opciju da sipaš običan prašak ili tečni deterđent, manualno, to je stručno. Dobro. Ovde, znači, ti ide tečni deterđent, omekšivač, sipaš, zatvoriš, pustiš mašinu da radi, ona sama zna
koliko je po algoritmu, po programu koji je unutra, ona sama zna koja je količina deterđenta i omekšivača treba za određeni program i za određenu težinu veša. Što znači pod jedan, da ćeš ti trošiti tačno onoliko praške i omekšivača, to je deterđenta i omekšivača koliko ti treba, s jedne strane, tako da ćeš tu uštediti. Također je dobra stvar što ti neće ostati, pošto, kao što si rekla, svi stavljamo više nego što je potrebno. Stavljamo uvek i ostaju one naslage koje me nerviraju. To što ti kažem, znači, ostaće ti manje hemije u odeći, što je izuzetno bitno zbog tvog, jel te, ličnog zdravlja. Kad smo već kod zdravlja, rekao si mi da postoji i program za higijensku zaštitu. Šta to znači? Tako, to je program Drum Clean. To je konkretno... Evo, ovaj program ovdje. To je program koji se aktivira bez veša. Pustiš Drum Clean program i on radi po principu ubacivanje vrele vode u bubanj. To znači da ne moram više da stavljam sodu bikarbonu da čistim jednomesečno, nego to sve ono sama radi. Pa radi sama, mada to sa sodu bikarbonom po meni dalje nije loša stvar. Ali nikad ti soda bikarbona neće obaviti takav posao kao što će ti obaviti ovaj Drum Clean sistem. Znači on intenzivno vrti bubanj, simulira intenzivno pranje sa vrelom vodom, sat vremena i 40 minuta. Znači, posle takvog tretmana tebi je bubanj dezinfikovan u potpunosti, unutrašnje sve mašine, kadica. A guma? I guma, sve. Da, sa gumom uvijek imamo problem zbog kamenca i ostalog. Ali imamo mi tu dodatan, kako bih ti rekao, kec iz rukava što se tiče gume. Ajde, čujem baš. Ne, da je guma, a također i fioka sa ovim autodol sistemom su napravljeni od sterilnih materijala. Dobro. To jest, ova plastika od koje je napravljena fioka, guma, koje se nalazi unutar mašine, imaju dodatne agense koje čine i plastiku i gumu sterilnu. Tu su između ostalog neki metalni ioni i tako dalje. Sad da ulazim u detalje. Jo, Rodoljube, šta ću sve da čujem, pa ja ću da kupim zamenu za sebe. Jer postoji aplikacija? Postoji, ovo je na sve to. Ovo je još i pametna mašina. Dobro. Znači, ova mašina može se preko Wi-Fi-a povezati sa aplikacijom. To je sa Connect Life aplikacijom. To je inače aplikacija preko koje se mogu, ukoliko imaju tu opciju, povezati svi HiSense aparati i možeš preko telefona da ih kontrolišeš. Konkretno, kod veš mašine. Znači, napuniš je vešom, možeš da aktiviraš daljinski. Možeš da pratiš, recimo, koliko troši struje, koliko troši vode. Bože, pa ona pametnija od mene. Treća stvar. Znači, ti možeš čak da ti njoj ponudiš parametre, to je da kažeš perem džemper, džemper je crne boje, nije mnogo prljav, aktiviraš i ona će ti sama ponuditi program, temperaturu i centrifugu na kojoj bi trebalo da se ta odeća pere. Plašim se samo da će ova mašina zameniti moju ulogu iskusne supruge u domaćinstvu, ali što da ne, i treba nam malo odmena da se odmorimo. Da se, tako je. Ova mašina pruža prostora i vremena da se čovjek reče drugim bavi u životu. Tako je. Ako se vama dopala ova Hisense mašina 2-u-1 koja suši i pere veš, pravac na shopster.rs ili pozovite 011-4545-400 ili skenirajte QR kod u dnu ekrana. Rodoljube, hvala ti. Nema računa. Ja verujem, kad ti kažeš da nešto valja, ti stojiš iza toga. Ja podržavam profesorski. Da, nego što. I radujem se našem novom susretu da doneseš neko čudo ponovno kod nas. Hvala ti. Hvala tebi. We'll be right back.